Đaci i nastavnici škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi proslavili su matursko veče baš kako dolikuje. Za to veče specijalno je pripremljena prezentacija u toku koje je nagrađen đak generacije Gabriela Suljić. Razredne starešine iznele su utiske o ovoj školskoj godini i govorili najlepše i najemotivnije reči o svojim đacima. Na dečijim licima se mogla videti samo sreća i radost, a roditelji su bili preponosni na svoje školske. Školarce. Ja ćemo sad u dnevni boravak da idemo? Da, obavezno. Da, da. Sad će da produži u dnevni boravak. Da. Da. Hoćemo lepo da se provedemo. Hoćemo. I da igramo. Da. E, bravo. Želim vam da svi dobro uče i da ide dobre pute. Da nikad ne idu na lošem pute. Najlepše u srcu želim. Mene je žao što ona izlazi iz škole, što sada više nema. Da, nema. A to je njoj sve. Matura mala, stara matura i rođendan, to je nešto što ja smatram da je njoj sve. Da. I ne. Kako je ona dete? Ona je jedna od najboljih dece što postoji. Dijana Vila, odeljenski starešina i defektolog ove škole, ističe da su se trudili da svu decu profesionalno orijentišu, da izaberu adekvatno zanimanje za sebe, koje će im kasnije obezbediti bolju budućnost. Mislim da ovo veče za njih zaista posebno i da im zaista mnogo, mnogo znači. Jer su na jednom drugačijem mestu, nisu u školi, mi se u školi trudimo da im uvek obeležimo i zajedno organizujemo i učestvujemo u razno raznim manifestacijama, što na lokalu, što na nivou pokrajine, ali smatram da je ovdje potpuno drugačija atmosfera i da su oni večera zaista onako maksimalno zadovoljni i presrećni. Igralo se i pevalo iz sveg glasa, a ova generacija iznedrila je veselu, sposobnu decu koja su naučila najvažniju lekciju u životu, a to je da budu pre svega dobri ljudi.